U organizaciji Ambasade Španije u Beogradu, Instituta Cervantes i La Lige, a u saradnji sa Arena Channels Group i Fudbalskim savezom Srbije, u Sportskom centru Fudbalskog saveza Srbije u Staroj Pazovi promovisan je La Liga fudbalski rečnik. Za Fudbalski savez Srbije izuzetno je važno da bude deo ovakvih inicijativa. Verujemo da se razvoj fudbala ne odgleda samo u rezultatima na terenu, već i u znanju, obrazovanju, jeziku i otvorenosti prema drugim fudbalskim kulturama. Upravo zato ovakvi projekti imaju dugoročan značaj za igrače, za trenere, novinare, ali i za navijače koji sa strašću prate španski fudbal. Reč je o jedinstvenom i kreativnom projektu koji na zanimljiv način spaja sport, jezik i kulturu, sa ciljem da približi španski fudbal i terminologiju domaćoj publici, ali i da dodatno ojača kulturnu saradnju Srbije i Španije. Ellas, sin duda, la pasión por el fútbol. Španija i Srbija imaju mnogo toga zajedničkog, a među tim stvarima je nesumnjivo strast prema fudbalu. Ovaj rečnik je još jedan način da se zbližimo, da nastavimo da gradimo mostove, a ovog puta preko reči koje se čuju na stadionima, na prenosima i u razgovoru među prijateljima. Institut Cervantes u Beogradu radi na pronalaženju onoga što nas spaja kao zemlje, društva i kulture. Rečnik je nastao sa ciljem da se olakša međusobno razumevanje kultura Španije i Srbije. Kroz jezik se grade mostovi između dve zemlje koje podjednako dele strast prema kralju sportova. Promovišući dijalog, saradnju i međusobno poštovanje, istakao je ambasador Španije u Beogradu, njegova ekscelencija Juan José San Aparicio. Kao što vrlo dobro znate, odnosi između naše dve zemlje su odlični, ali uvek ima prostora da postanu i bolji. I ono na čemu mi zaista jako predano radimo je upravo na polju kulture, odnosno onoga što se zove kulturna diplomatija. U svakom slučaju, sport je takođe kultura, a fudbal u Španiji je kralj svih sportova. Zbog toga naši klubovi koji učestvuju na međunarodnim takmičenjima, naš nacionalni tim i La Liga zaista promovišu sve one vrednosti i na pravi način su ambasadori Španije. Direktor Arena Channels Group Dembojša Žukić istakao je zadovoljstvo što je deo projekta, iz kojeg je proistekao rečnik koji će biti popularan među najmlađim sportistima, ali i budućim fudbalskim profesionalcima. Hteo bih da se zahvalim našim partnerima iz La Lige, da se zahvalim ambasadoru i ambasadi Kraljevine Španije, da se zahvalim Institutu Cervantes što su nama prepoznali partnera, što su prepoznali značaj projekta Moje pravo da biram sport kojim želimo da stimulišemo i da sada jako dobro to radimo, da stimulišemo decu da se bave sportom i projekat kroz koji je do sada prošlo preko 60.000 mališana. La Liga fudbalski rečnik namenjen je ljubiteljima fudbala, novinarima, sportskim radnicima i svima koji žele da kroz igru i zabavu upoznaju jezik i bogatu tradiciju španskog fudbala.